Rekli smo da isto tako od stvari koje čovjek ne smije nikad zaboraviti u pogledu rješavanja ovih svojih musibeta, jeste da shvatiš bolan da je to pokazatelj da tebe gospodar voli. Zamislite danas na dunjalku da ti kažeš spoznao sam da me taj neki milionir, milijardir voli. To je za tebe neki najveći stepen, najveći ugled. Pa smo rekli u onom vjerodostojnim hadisima, Allahu poslanik kaže, Allah kada zavoli, kada želi hajr svome robu, stavi ga na iskušenja. Pa insan treba da te neke naše dunjalučke parametre, ubjeđenja u pogledu toga da ih pokušamo mi kao vjernici rješavati. Ne da nam iskušenja pravi nove neke pritiske. Hvala Allahu, što me nije moglo zaobići. Praktično sam čovjek, ja znam, braćo moja draga, da je teško. Vi znate ona ashabika, ashabi, najbolja generacija. Božji poslanik prolazi pored kabura, pored mezarluka, i žena plaće nad kaburom. Kaže Allahu poslanik, strpi se Allahu robinju. Ona nije se okrenula da vidi ko je. A kaj nisi ti pogođen onim što sam ja pogođen. Reakcija. Hoću da vam kažem, ljudi reaguju, džaba je. I onda kad je Božji poslanik ošao, on njoj kaže, znaš ti ko je to bio? Poslanik. Aj, kao ono, da sam znala, drugačije bi reagirala. Pa je ošla Božijem poslaniku, došla, kaže, Allahu poslanik, nisam te prepoznala. Kaže, u musibetima strpljenje se ogleda u prvom momentu. Pa ovo sve što mi danas radimo, jeste da se pokušamo teoretski odgojiti. Zadesio me musibet. Šta ću? Inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Mi smo Allahu i Allahu se vraćamo. Nek ti kroz glavu proleti šta su poslanici trpili. Kako je poslanik trpio? To je pokazatelj Allahove ljubavi prema meni. Time mi se opraštaju grijesi. Time mi se povećava deređa. O tome bi trebalo normalno smo mi, insani, i ja se zadesim nešto pa se nekad naljuti i tako dalje. Ali ovo sve govorimo da sami sebe odgajamo. Da se preispitujemo. Rekli smo danas na početku dersa, svi mi imamo svoja iskušenja. Pa da se kroz ta iskušenja, ako Bog da, i odgojimo kako ćemo postupati.